Ponovljeno osuđenje pripadnicima zemunskog klana Milošu Simoviću i Sretku Kaliniću za ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića trebalo bi da počne pred specijalnim sudom u Beogradu. O ovom suđenju razgovaramo sa Vojislavom Tufekđićem, urednikom u nedeljniku Novi magazin. Gospodine Tufekđić, dobar dan. Dobar dan. Šta se može očekivati od ponovljenog suđenja Simoviću i Kaliniću? Da se ne odgovežem na prethodnu informaciju koju ste imali u vestima, to je dolazak Serža Brammertza i pitanje koje će on domaćinima onda postaviti, kako je bilo moguće da se kriju toliko vremena i kojem je pomagao. Pominjem to u smislu ovog ponovljenog suđenja jer bi bilo toliko važno da mi saznamo, da kažem i javnost, pre svega policija i tako dalje, koji su to krugovi, koje relacije koje omogućavaju, dozvoljavaju da se kriminalci u regionu prebacuju s jedne na drugu stranu granice, odnosno da, kažem, se bave takozvanim izvozom kriminala s jedne na drugu stranu. Ne verujem da ćemo do tog podatka doći, ukoliko i postoji, on će postati negde po strani, ali je u svakom slučaju to ono što bi mene lično, a verujem i mnoge druge, najviše zanimalo. A koliko je verovatno da saznamo podatak, neki novi u stvari podatak o ubistvu Zorana Đinđića od njih dvojice? Puno je spekulacija bilo odmah posle hapšenja u Hrvatskoj i Kalinića i Simovića o tome da bi oni mogli da otkriju neke nove detalje, neke nove priče. Međutim, proteklo je puno vremena, u suštini iz onog što se pojavilo u medijima ništa nismo novo saznali. Ne mislim da su mediji odgovorni za to, nego jednostavno od nekih očekivanja nije baš bilo previše rezultata, mada ajde, nadajmo se da će nešto novo moći da kažem, ali suštinski mislim da se ništa drastično neće promeniti. Da li je moguće da, na primjer, jedan drugog optužuju za ovaj zločin? Kao što je bilo i u toku, da kažem, suđenja za ubistvo premijera Đinđića, mislim da će se mnogo toga svesti na, da kažem, spekulacije i igrarije koje u nekom proceduralnom smislu mogu da izvedu advokati optuženih. Ne kažem da će oni to učiniti, ali mislim da će njihovi branjenici poslušati, kao što je većina to radila, slušala savete, neki su veoma loše prošli zbog toga, ali dobro, pretpostavljam da će sve to zavisiti od neke taktike i neke strategije njihove odbrane. A kakve se to proceduralne taktike mogu očekivati od advokata? Pa mogu da budu dve mogućnosti. Jedno je odugovlačenje, otezanje i insistiranje na, da kažem, pitanjima, problemima koji, bar po mišljenju advokata, nisu dovoljno rešeni i tako dalje. Do onoga da se, da kažem, izađe sa nekim grandioznim zahtevima, kao što je to bilo i ranije, da je u stvari sve to neka politička igrarija, da tu dokazi ne postoje onako kako su izneti i tako dalje. Mislim da će se ići ili na jednu ili na drugu opciju, verovatno je da će ona prva biti u pitanju, a to je možda da se kroz neke dogovore umanji značaj i samim tim umanje kazne dvojici optuženih. Da li je moguće da njih dvojica svale krivicu na nekog trećeg člana zemunskog klana? Pa sad to zavisi od njihove lične procene i od toga da li time mogu nešto da dobiju ili ne. S obzirom na zaprećene kazne i na one koje su već izrečene u odsustvu i tako dalje, izvesno je da tu nekih značajnih umanjenja ne može da bude. Ukoliko zaista stoji ono da su, da kažem, toliko suprotstavljeni da su jedan od drugog povlačili oružje, da je tako i došlo do hapšenja, odnosno zbog ranjavanja Kalinića, onda je moguće očekivati da će jedan drugom pridavati veći značaj u svemu tome, pokušavajući time da umanje svoju krivicu. Međutim, oni tu nisu neki direktni suprotstavljeni u ovom procesu, tako da i to je na klimavim nogama. Da li ovaj proces možda može da nam otkrije neke nove pojedinosti o političkoj pozadini ubistva premijera Zorana Đinđića? Pričalo se puno o toj političkoj pozadini. Eto, protekle su godine da tu nešto značajno nije pomereno, nije otkriveno. Dakle, nije moje stanovište da te političke pozadine ima ili nema. Izvesno je da sem oni koji su organizovali i činili zločin, postoje još neki pipci koji idu na jednu ili drugu stranu, ali ova dvojica svakako nisu ti koji bi tu nešto novo mogli da otkriju.
I šta možemo da očekujemo, koliko ovaj proces može da traje? Koja je vaša procena? Kao što rekao, zavisi od advokata i od toga koliko će sud biti efikasan. Međutim, u ovom slučaju se ipak radi samo o njih dvojici. Nema više onoliko aktera koliko je to bilo u presudi koja je prethodno izrečena mnogo većoj grupi, tako da mislim da to jednostavno neće moći da se odugovlači u nedogled. Gospodine Tufekčić, hvala vam što ste izdvojili vreme za Vesti B92.